67. Taman sam se ja rodio, Ovo je to su otprilike 74, isto. da. Ovo je, da. Da. Svega nema, čeg nema. Gledaj, plavi vjesnik iz 67. Je li ovo Milena Dravić? Je, Burmeš je, gledaj, 67. Pa to je s menom staro, ej. Pa da. 56 let. Gledaj ovo. S menom stare. A, dečko moj, to ti... Se kupuje to? Kupiš. To je za šta to Kupi ljudi? mi, prodam Aha. i tako. A to ljudi za šta? Za lov? Za Ili šume, ovako? za ribolov. Aha. Znači tako, to je sve kvalitetna roba. Da. Je, a? Da. Tako, znači, prva liga, da. To uzeli. Pa ne budemo, mi smo ispod... Po koliko su onda, recimo, koliko je spomenica, koliko košta? 25 25. euro. A ovo JNA? Isto. Isto, pa nije baš jeftino. se to pogađa. Aha, moramo se pogoditi. A zakaj stari pijac? A, Znači to je dobro. početna cijena. To je početno. A ti završi, to bumo A vidjeti. jel se za sve Ali tak može mora malo- biti. To je pravi pijac, a ne Dogovorit se, kako se uvijek može dogovoriš. dogovorit.